Dobro večer, dragi gledalci. Ja sam Žakula Jebovac, a vi gledate još jednu specijal emisiju u Likovec. Ovaj uvodni prilog vam je objasnio o čemu ćemo pričati u ovoj emisiji, u ovom specijalu, o jednom specijalnom automobilu. Vidjeli ste Jugo Coral 55. Vidjeli ste kako izgleda jedan prosječan eksterijer i interijer samog automobila i neke kratke specifikacije. A pričat ćemo također u večerašnjoj emisiji i o kratkom istorijatu istorijnog automobila. Zatim ćemo gledati i jednu test vožnju našeg večerašnjeg gosta, Radeta Kuble, i za sam kraj anketa gdje su polaznici pričali o njihovim iskustvima sa Jugo Coralom 55. Molim vas, za početak pogledajte kratak istorijat Jugo Corala 55. Jugo, ponos i dika jugoslovenske i srpske automoto industrije, tragedija i krah nečega što je podleglo na usavršavanju višedecenijskog niza godina. Tako bi s ovim rečima možda ukratko opisao ovaj i par modela koji su izašli iz fabrike Zastava u Kragujevcu. Serijska proizvodnja ovog modela počela je 2. oktobra 1980. godine sa izlaskom modela kao što su Jugo 45, 55, 65 i tako dalje. Oznaka ovih navedenih modela je označavala broj konjskih snaga koliko je određeni model posjedovao. Do danas, fabrika iz Kragujevca proizvela modele kao što su i Jugo Coral, Jugo Coral In i Jugo Cabrio. Prema podacima iz zvaničnih prospekata koje se dobijala uz kupovinu određenog modela Juga, najslabiji model je mogao da dostigne maksimalnu brzinu do 135 km/h, dok je najjači model mogao da dostigne do 160 km/h, ali verujemo nizbrdo. Jugo je proizvodnjen i prodavan u više varijanti i više tržišta. Od same domovine Jugoslavije, to je Srbije, preko Evrope, Južne Amerike, SAD-a, do ekskluziva za određena tržišta Nemačke, Italije, Velike Britanije, Grčke, SAD-a za modele kao što su Jugo 65 EFI, Jugo Cabrio, Jugo GV, Great Value, Jugo Ćao, Jugo Tempo, Innocenti Coral i tako dalje. Prvi primjerak Juga sklopljenom 2. oktobra 1978. godine bio je poklonjen drugu titulu, a prvi izvoz krenuo je 1983. u Veliku Britaniju. Poslednji primjerak Juga iz fabrike Zastava sišao je 11. novembra 2008. godine, a prestao je da se proizvodi 20. novembra 2008. godine. Do tada je bilo proizvedeno 794.428 primjeraka Juga. Dragi gledalci, vidjeli ste upravo kako jedna legenda odlazi u istoriju. To je bio kratak istorijat jednog od najpopularnijih, legendarnih, neprevaziđenih automobila na ovim prostorima, Jugo Coral 55, a večeras sa nama u gostima je čovjek koji mnogo zna o ovom automobilu. To je vozač, profesionalni vozač Jugo Coral 55 i jedan kralj, neprevaziđeni kralj beogradskih luna parkova i njihovih autodroma. Molim vas, dobro večer, Rade Kubla. Dobro večer, Žakula. Šalim se, Burazeru, ja nemam govornu manu, ono, razumiješ? Nemam ni ja govornu manu. Rade, recite nam, kako ste, Rade, ste dobro? Odlično sam, znači hvala vam što ste me pozvali u ovu emisiju, što je to sve ispalo ovako kako jeste, ono... Veliki kuriozitet je imati vas za gosta u emisiji. Vi ste stvarno jedan profesionalac, profesionalni vozač Jugo Coral 55, čovjek koji se razume u najsitnije detalje samog automobila i vi ste prava osoba sa kojom ćemo pričati večeras. Recite mi kako je biti kralj beogradskih luna parkova i autodroma? Pa to je nešto najlepše, znači to je priča koja se meni svila još kao dok sam bio klinac, razumeš, dok sam gledao policajci kako jurcaju, razumeš, u kecu tada, ja bi sam bio u fazonu, moram i ja ovako, no to je to mi se sviđa, s tim što je Jugo sportski auto, kec je porodični, razumeš, za cijelu porodicu i to, šta davno? Naravno. Aha, okej.
On je, znači, porodični, a ovo je sportski, bio sam u fazonu, to je to, samo vožnja, samo trke, hibrid, malijen, koja god kategorija, samo da je jugo, ćao. To je to. Vlade, se slažete da pogledamo i test vožnje koji smo snimili sa vama? Naravno, to je obavezno. Dragi gledalci, snimili smo kratku test vožnju i Vlada je otkrio neke detalje kako biti dobar vozač Jugo Colao 55 i neke detalje. Pogledajte kako je zanimljivo voziti Jugo Colao 55 sa Vladetom Kubom. Znači Jugo to ti je, brate, srpski auto, to jest Jugoslavija, ali naše komšije nešto nisu u fazonu da ga voze, pa meni se sviđa, svi ga vole, svi me gledaju kad ga vozim, svi uživaju dok ja vozim, krste se i to, koja lepota, šta je to, ne možeš da veruješ. Ovaj Jugo je 89. godište, ja mislim, znači stariji od mene. Ja sam opet polagao vožnju na Jugu, razumeš, zato što ti kad voliš na Jugu, to je kad voliš na Jugu ti možda voziš šta hoćeš. Udobnost je odlična, znači polomio sam ovo sedište pre jednog pola godine i sad legnem i vozim, sve je laganica, brate. Ribice otkidaju na Juga, znači ribice su u fazonu kad me vide u njemu, to je to. Pale su, evo baš sad idemo po jednu ribicu, ona, brate, voli, brate, zadnje sedište, iako nema amortizere, nema veze. Da sviraš, bre, majmunčino jedna, bre, šta je bilo? Jugo, brate, on nema, brate, servo volan. Znaš, ovi kao šmekerčići, kao voze dobre automobile, servo volan, pa u teretanu, pa kao biceps. Kakav biceps, bre, vidi moj biceps, bre, dok promenim brzinu, brate, dobijem upalu tricepsa, fazon. Tek kad ga motam, to ti je, brate, znači bicepsi sve mi u full, još malo sisu da doradim, ali to o tom potom, ne znam, to kad ga guram, uglavnom i tad radi taj deo tu. Žene teško ga voze, ali ona koja vozi Juga, znaj da je, na ruke rade dobro. Znači u ovom Jugu se sve vidi, malo su tu zamagli to, ali navikli se čovjek na sve. Jer to volim ovako, volim da ništa ne vidim sa strane, da ne gledam ljude, samo da vidim ovaj znak ovde. Opet mi se pali ova lampica, brate. Moramo da idemo negdje da rasipimo, brate. Parkimo se. Mogu ovdje da se... Evo vidiš ovog tipa sad. Sad ću izaći. Polovim noge. I ja se govorim. Alo. Jugo troši 3-4 litre, brate. Minimalac, razumeš? Radimo, šta je bilo, bre, šta sviraš? Samo sviraj, bre, ovo je Beograd, bre. To je, znači, betonska džungla. To ti je malo, razumeš? Ja sipam, brate, u Juga, sipam 500 kinti i odem gde hoću. Ali gde hoću, bukvalno, do duše ne idem nigde. Jedine putanje su mi ribice i pumpa, bre. Lepota, brate, lepota od života. To je to, znači, nema ništa drugo me i ne zanima u suštini. Sad baš idem po jednu ribicu. To je, znači, bomba, znači. Znači, mala voli Audi, mala voli BMW, kapiraš? Ali voli i Juga, kapiraš to, nema tu pitanja niti. Gorivo vadim iz drugih automobila. Ga nema se, brate, neću da topim ovo zlato, ovo srebro, neću i onda moram da sipam, brate. A kad idem na pumpu, ja mogu samo još na pumpi da sipam jer sam svuda drugo gde sam sipao, brate, pobegao sam i sad bila i moja slika i Jugo i to, ovaj Jugić, plavi zmaj, piše ispod plavi zmaj, brate, glej to i jebi ga, šta da se radi. Ne znam gde ta malo živi te nove generacije, to 99, 2000, to, brate, to ne znam ni da živi, Znači, na žurkama, ribice, odmah otkinu, brate, kažem, Jugo sam, idemo, odveću te kući, idemo kod mene, gde hoćeš, kod moje babe, kako god. Odmah i drugarica čuje da sam Jugom, brate, kaže, ima mesta za mene, kažem, ima. I tako, brate, naš, vole to. Vole, šta se radi. Ne ga, ajde, bre, majmune jedan. Viš, ovi, brate, idu, brate, tramvaje, plus, vamo tamo, brate, ali pričat ću vam sad jednu priču vezano za to. A hoćeš da pređeš Burazeru ili nećeš da pređeš, brate? Ajde smo stigli, znači ta klinka, vidit ćeš kakva je, to je, brate, San Snova.
Eno je. Čekaj, samo da završim intervju, ajde. Šta kažeš? Dobila si. Ćao. Ja trošim benzin, brate, a ona me dobila, brate. Ali ima to smisla, brate. Ali ima smisla, šta? Sad ne mogu ni da odem, brate. Sad moram da budem s njom i kad je dobila. Ovo je ne, ovo druga mala, brate. Kurac. Sad ću vam pokažem nešto što daje proizvođač svakog juga. Kad nam stane jugo, kad se pokvari, kad nešto... To je nešto vam treba. Bez toga ne možete nigdje idete. Ipak je ovo jugo. Kako kod ribe to vole i ostalo. Nekad mora i na autobusu. Ništa, sad ću vam pokažem malo što ima u gepeku. Šta vam treba sve od opreme. I dragi gledalci, vidjeli ste koliko je zanimljivo voziti Jugo Kola 55 sa Vadetom Kulbom, čovjek koji zna šta radi. To je to. Izvukli ste maksimum, znači vaša ekipa je ono baš odlična. Niste ubacili ono kad smo gurali Juga i to da su upali, ali hvala im, stvarno, bez njih ništa. U svakom slučaju, svaka je vožnja sama je tako... Na ivici. I na ivici, a lagana, razumeš? Nema. To je to. Pravi ste čovjek za ovu priču. I recite mi, samo nešto me zanima, kako ubaciti u drugu brzinu iz treće, a da ne možeš da vraćaš u prvo? Ako znate šta mislim. Ma znam, pa stvari u tome ti kad, brate... Čuje se obično onaj... Da, to je senzor, brate, koji ti kaže sve je cool, sve je u redu, znači nema potrebe da se brineš, vozi gdje hoćeš, brate. Znači, diferencija radi. Radi. Okej. Znači, taj zvuk kad prolazi, razumiješ, kad ti pritisneš kvačila, prolazi menjač, tamo se nešto pomera, sad ti ne objašnjam, razumiješ, ne možeš ti to da shvatiš, ali mora taj senzor shvati da je sve u redu i ulazi u drugu i to je to. Znači da ne brinem to. Ja sam mislio da je to neka greška, ali to je očigledno okej. To je sasvim okej, to je odlično, to nije nikakva greška. Naravno, okej. Nego nešto mi, prilog, to je ta vožnja, to je ta priča, ali fali dodatna oprema. Mislim da, ne znam da li smo snimili, Snimali smo, pustite to, treba ljudi da znaju čisto šta je dodatna oprema potrebna i to je to. Da li se čujemo, a ako čujete, molim vas, pustite ako ima ta dodatna oprema, ne znam da li je montirano. Nije, pustite sve jedno. Samo intervju da završim znaš, zbog Jugića i to, brate, ajde, evo. I tako vam pričam, znači šta vam sve treba u Jugu, kad vam se pokvari, kad ovo već sam pokazao plus, to da se dobija, onda treba vam kabel jedan, kad otpadne branik, zadnji lonac auspuha, tada vezuje se samo, ništa, to je to, nema li šta da idete kod ovog, kako se kaže, auspuh servis, samo zavežeš i to je to. Ajde da vidimo šta u gepeku, to sve što nam treba. Ovo je još ovdje. Alo bre, buđenje, alo dečko. Ma nema vezi, nekog, da bre. Eto, to vam ne treba, ali to se desi tako je. Vade, možda malo čudno izgleda ova cijela priča. Nije, to ništa čudno. Kako nije? Pa nije. Mislim, gledalcima će izgledati čudno zato što izgleda možda malo kao da ste vi gepekovali od čovjeka, a zapravo je on. Ne, to je moja dodatna oprava. Znači, ovaj dečko u gepeku. Žile Kromanjonac, da. Čuo si za njega 100%. Žile Kromanjonac, poznato mi ime. Da, to mi država dodelila kao državnom prvaku, razumiješ, u kategorijama trka i ostalo. To mi država dodelila kao čovjek koji mi pomaže u putu i ostalo. Aha, znači on je kao dodatna oprema. Da, on je dodatna oprema, kao što je, na primjer, desni retrovizor kod Juga dodatna oprema, tako i sam ja njega dobio. Povlastica, do duše, to nema svako, razumiješ. Pa sigurno ste površćeni, da, verujem. Pa ja mislim da je to sasvim okej od strane države, Znači šta zapravo on radi? On mi pomaže sve, pukne guma, jer ja ne prdem ruke, razumiješ, kad dođem ovdje treba se pozdravljam s tobom, treba s premijerom, i kad idem preko grane i ostalo, razumeš. I to je to. A jeste imali problema preko granice da ga pronesete?
Ne, sve su oni upućeni, sve oni znaju, to imaš u svakoj državi, brate, ja ne znam šta ti tu nije jasno, znači u svakoj državi za oldtimere, automobile prve klase i ostalo, znači ima svako tako nekog tipa, razumeš, koji bleji. S tim što je olakšano, razumeš, mi Srbi smo onako, vidiš kakvi smo, brate, Kinezi, na primjer, brate... A pobogu, pa nije Kinez, pa ga držite u gepeku. Kako on tamo bude? A to sam baš upravo sad htio da kažem, znači, Kinezi može njih do 3-4 da stane u gepek. A kod mene, samo on. Jedva i on, razumeš? Jedan, ali vredan. Jedan, ali vredan. Znači, naš mali crnac tu je, pa izađe, pomogne i vrati se, to je to. Recite mi kako je, nije njemu neudobno tu u tom gepeku? Nije, on uživa, on to voli to. Tu ima te mirise od juga, auspuh, tu odmah cepa, možda kad mi probuše lonac, razumeš, tamo njemu ide, pa je onako malo dezorijentisan većinu vremena. Malo benzin, malo gorivo iz karburatom, malo viski, malo Coca-Cola. Malo meša. Živo komunjavac. Da. Evo. Samo jedna priča, da apelujem na ljude da samo polažu na jugu. Znači, nemojte ove automobile, ove puntiće, zastave 10 i to, razumeš, to je izmišljotina, samo jugo, ako želite izgledate ovako, da imate ovakve mišiće, skretanje i skretanje, hiljade i hiljade skretanja. Naravno, vidi se, biceps je baš ogroman. Da. I triceps. Boga mi ste vi guvali taj automobil, siguran sam. Da, dobro, kad se gura, tad više lepeza, razumeš? Da, objasnili ste već, da, naravno. Evo, dragi gledalci, pripremili smo jednu kratku anketu gdje drugi polaznici, slučajni polaznici govore o njihovim iskustvima sa Jugo Kolalom 55. Uživajte. Zato što su u paklu već bili. Ja sam Juga jedno vozio, lepo sam vozio Juga. A vozači Juga idu u raj zato što je to jedna paklena zver i onda ako se voziš ceo život, razumeš, u paklenoj mašini, onda moraš otići u raj malo da se iskuliraš, razumiješ? Ovo je zato što to je jedna rajska vožnja celog života i mora se završiti u raju. Zato što mnogo pio, zato idu u raj. Dodatnom opremom, da ima pepeljaru, kad se puši u Jugu, zadimi puno. Menjač, volan, kočnica, žmigavac, amburator, karburator, marinija. A ja sam imao jedan Jugo bez prozora, tako da smatram prozore kao dodatnu opremu i one što se okreće za prozor. Dodatna oprema kočnice, da bismo mogli lakše da parkiramo. Evo, kod mog Juga kočnice ne rade, ja imam muku ceo život s tim. Bolje kočnice samo. Beli Jugo. Zlatni. Crveni. Živio drug Tito. Pa ja mislim da je crveno sad, na radost. A imao sam jednog tog što sam vozio, plavog Juga jednog. Bio lep auto. Ne, Jugo je najbolji auto na svijetu. Ja sam i vozio i išao sam u Njemačku i u Austriju i vozio sam i Bentley i vozio sam i Chevrolet i sve sam. A Jugo, to niste svesni kako to ide. Iskreno uvijek sam više gotivio keca. On je onako malo luksuzni, više dodatne opreme. On je... Dobar je Jugo, Treba malo se uloži u Juga, ali... Dobar je. Jugo najgori auto, pa to nemoj bre, gasi ovo. Dragi gledalci, vidjeli ste šta drugi ljudi misle o Jugo Kolalu 55. Šta vi mislite, Vade, o ovome anketi? Našli ste manje više okej ljude, razumeš, ne znam gde si našao ove Crnogorce. Pa mislim u Beogradu i nije toliko redak slučaj da nađeš Crnogorca. Pa ne znam, ja se ne družim s takvim ljudima, razumeš, pa nemam iskustva. Pa dobro. Ne znam, ovo je narkoman što sedi dole u snegu, šta je to, Pa mislim... Mislim, samo zdrava Srbija, razumeš, zdrava Srbija, zdrav razum. Sveto trojstvo, čekaj da završim, sveto trojstvo, Srbija, teretana i Jugo. Srbija, teretana, Jugo, sveto trojstvo, razumeš, tako je, slažem se, Vade. Si na veronauku, znaš to, valjda, razumeš. Da, sveto trojstvo. Da, i ovaj jedan kao bolji kec od Juga, mislim, jugosportski auto... Ne zna čovjek šta priča, on je, vidite kakav je feminiziran, nije nego za keca. Jugo voze muškarci, kao što ste vi, Vade. Eto, čovjek grdosije ovako, ne može onaj mršavi da vozi Jugića. Ma kako na što liči.
nego Vade, drago mi je da ste bili moj gost. Ja polako se bližimo kraju. Čekaj, kraj emisije to, znači, pošto ste mi ispoštovali skroz u fullu, razumeš, celu čupris ispoštovao i ti ekipa ste cool, iscimali ste se, sipali ste mi gorivo za Juga i to. Imam ja poklon za tebe, jedan mali, razumeš? Vade, niste trebali. Ne, trebao sam, znači, to je priča. Volim kad me ljudi poštuju, moram ja tebe da ispoštujem, kapiraš? Žile, Kromi, dođi, Kromi, ajde, donesi to čoveku. A, to je Žile Komonjonac. Da. Dobro večer, Žile. To je on, vidiš, to je to. To je isti tip kao iz GPK, daj čoveku poklon. Žile, Žive, to je za mene. Žive Žakova. Dragi gosti, ja ne znam da li vidite ovaj kompresor, pa ovo je fantastično. Mobilni kompresor za pumpanje guma. Ovo je stvarno veliki poklon, značit će mi dosta. Molim vas, Vade, stvarno niste trebali toliko da se istrošite, koliko ste platili, sigurno je skupa spava. Skupo, razumeš, skupo, brate, iz Nemačke stiglo, brate, preko grane, kod Mađarske, razumeš, iscimo se Kromi malo, vamo tamo, to je, brate, prva klasa, original, nema zajebancije, to ti je zastava, piše tu neki drugi proizvođač, ali da se mi nalažemo, to je sve Srbija, brate. Naravno. Tako je. Vade, stvarno hvala na ovom sjajnom poklonu. Hvala što ste bili naš gost i što ste upriličili ovu emisiju vašim prisustvom. Dragi gledaoci, bila je ovo još jedna emisija Uvikvec i to specijal. Vidimo se sljedeće nedelje, ovo je bio naš gost Vade Kuba. Ćao svima, ćao. Ja sam bio Žakula, jebe vas kao i svako večeri, a vi ste gledali Uvikvec. Do sljedećeg gledanja, uživajte.